I pozdrav svima ljudi, Muđa ovdje, s nama je tu kao i uvek Quacking Tom. Danas ljudi igramo Isaac, da panimo Isaac. Ovo je serijal, da nazovemo, ali idemo kao new game. Nećemo na hard, si realno. Da, idemo na hard. Ajde onda krenemo. Pa, kak se puca? Ajde da. Sa kontrolerom. Ja sam prije inače igrao u onoj prvoj epizodi Isaaca na tastaturi, međutim, ja sam glup za tastaturu, a on je glup za joystick. Tako da, zamijenit ćemo se. Jer on je dobar sa kontrolerom, a ja, vidi mene sa tastaturom, a ja sam glup za joystick. Ja sam za sve glup. Okej, ajme. Hoćeš ovaj pil? Šta je ovo? Pil. U stvari, ne. Fuck. Aj, grni ti supu. Ko supa? Malo pre smo igrali 60 seconds. Smash like ako hoćete 60 seconds. Da, i smash like za pobjedu Isaaca. Da. Jer ovo nam je novi serijal. Već smo jednom pobjedili. Da, već smo jednom pobjedili, ali od tada je smislu... Ovo je tvoj item, ovo je moj item. Ja trebam uzeti ovaj za... Piše čiji. Okej, Junker. A to je za srce, a? Da, healuj se. Kako se to... Inače imam... Sve mi piše ovdje kako se šta koristi. Kako se koristi? Item kocka. Okej, kocka. Devil. Devil. Aj sad na boss. Kako se kaže? Devil ili... Devil. Okej, Devil. Druže. Jo, ne volim ovoga. Oh, fuck. Oh, fuck! Čekaj, imam knockback. Ja ga pucam. To je to. Uspeli smo. Ovo je moje. Ajde, ja ću čekati. To uzmi. Smo sve pretražili. Do. Idemo na sljedeći pod. Da. Ajmo probamo da dobijemo Devil Room. Okej. Onda nemoj mnogo da se... Okej, pa... Gledam tebe. Hvala. Pomažem. Tukao sam. Ne gubimo Devil Room. Ovo ga... ne, prati me. Ja vidim, brate. Važno. Oho, okej. Okej, Tu nam je secret. Treasure room isto, okej. Koji će ko da uzme? Piše ko će ko, evo viš, ovo je meni, ovo je tebi. Ali to je još jedan aktivan. Ja to ne mogu. Mogu. Ajde ti uzmi onda to. Šta ja sam dobio? Dobio si malo damage-a i malo si brži. I sada... Sad sam Patrik. Jebeni. No Devil Room. Da. A pil? Da jedeš pilove. Kelta, da. Ne! Sad nemam uopšte kelta. Jebeni ti sunac ti jebem. Imam The Devil. Čekaj, nemoj da spomenaš. Nemoj da se pomeraš! Ajde da čuvamo s crne dane. Okej. Ajde onda ovdje idemo. Volim ovoga. Ne. Sad si ga otrvo. Yes. The damage, channel damage. Kartu. Ajde da lovers pošto ću ima da umiram non stop. Okej. Ovo nas, ti dobiješ jedno polo srce. Da. I sada smo... Koji ćeš ti da uzmeš? Za mene je vjerovatno bolji ovaj, a za tebe je bolji ovaj. Kak sam otvorio zube. Ovaj sad će brzo da pucaš. Mislim, dobio si damage down, ali ćeš vrlo brzo da pucaš. Vidi, pucaj. Jebote, ko mitraljez, druže. No. Samo nemojte damage previše da. Fuck, ne volim ovo. Ne. Okej, ajmo odmah na bossa. Ajde na bossa. Ovo. Debeli sisa. Fuck. Item, ne mogu da koristim item, fuck. Ne. Klikni s Krugić uče. Ne mogu. Krugić. Ne treba ti. Fuck. Trebalo. Šta je ovo? To je malo damage, to je damage, uzmi ti to. Uzmi ti ten. Uzmi ti damage, imam ja dosta damage. Sad ti pucaš brzo, imaš dobar damage. Da istražimo mapu. What the fuck, vidiš kako pucam, druže. Dobre. Te bubu!
pustinki, idemo, bežimo. Idemo vamo. Pa da uzmem. Čekaj, čekaj, možda je... Dobro. Jest. Šta je ovdje, često će li... iskoristit sam još jedan ključ. Ajde. Idemo pod 4. Nisam da sam odgovorio koji pod, ali evo sam da sam pod 4. Znači ovo snimamo i za njegov i za moj kanal, tako da. Znači vama da ti se mater namoštim. Link za Vukov kanal u deskripciji. Ako ne subscribe-ovate, doću vam do kuće pa ću vas Tako je. ukrasti sve krompire. Tako je. Ostat ćete bez krompira. Tako je. Zna se ko je glavna faca. Mi. Mislim da vadimo jedan show. Zezanje sa Vukom i Milošem. Mogu bi lagano da vozim bager. Pošto imaju istu kontrolu kao joystick. Ajde da nađemo, kako zove, drugarom. Ajde. To je super za mene. Yes! Evo vidi šta sad ja. Evo sad si ti klovan bre. Ja imam fobiju od klauna. Sad si klovan. Ne volim inače ljudi klaunove, znači ne volim. Svaki put ono ježim se od klaunova. Dobre. Klovnova. Kad se ježim, jednostavno imam fobiju tu, a i nisam jedini. Magični video, ima isto. To. Jooo, si vidio koliko si ga odbacio, druže? Gotovo. Okej, šta je ovo? Kad koristiš ključ, dobiješ srce. I pola srca se pretvori u puno srce. No! O, pa! Ajde, uđi u šapu. Okej, ajmo mi odmah na bossa. Viš kada ću ovoga da pobjedim? Možeš se sakiti plošom, sad ću kada njama. Izbobet sam na onom trećem gre. O, fuck! Kaže ti na drugo. Pa sad imam isto pomoć, ja ne mogu da sam se naobirio. Znači ja to njega da ubijem, druže. Eto, spas. Eto, šta sam Tako ovo? bombe, to je dobro za tebe ubiti. Stani, ja moram prvo da se healujem, da uzmem ja. Da. Je. Idemo sad tamo. Znači ovo nam je dobar serijal, ovo ako pređe 10 lajkova snimat ću specijale. Sam 10 lajkova. Da. Ako ovo pređe, 50.000 lajkova. onda ću preći na YouTube za ceo posao, reći YouTube, ceo život, oh my god, kako sam ja toliko shit, što da mi kažem. Nije bit ću meni će muzika odavak biti posao, ja sam stvoren za muziku, to mi je dao, Ajde na bossa. Yes, ajde, bijemo ga. O ne volim ovoga. Zašto? Ne, možemo sad dobiti. To je speed, aj meni daj speed. Šta sam pričao? Nemam pojma, nešto si se nadrugirao. Mogu da sam... Zašto ne mima, onaj tryhard? Yes! Okej, Piggy. Ja dobio si Piggy Banka. Uzem to sranja. Uzmi ovog malog prdavca tog. Ja ću uzeti ovo pa će ono uzeti ovo nas. Vidiš sad, ovaj radi duplo damage pošto imaš onaj BFF skupio u šopu. Ono crveno srce koje je skupio u šopu. Zapravo to se isplatilo. Više se neće isplatiti zašto ću da umrem. Neće umret, brate, ne brojne sa ti. Ovo je dobar. Previše smo dobri da umremo. Smash like za drogu. Oh my god. Dobio sam još soul heartova. To tebi trebalo. A sam ja, čekaj, aj idemo... Dva heartova. A pa ti onda uzmi to. Ne, vidi koliko ja imam. Bić meni trebati. Ja imam bilion. Ajde idemo, palimo. Sad smo na mami već. Toliko smo brzi. Speedrun. I sad samo crknemo na kraju, nećemo. Crknem ćemo. Da, nećemo se početi. Sad to, pa čest. Sad je bilo. Ne vrlo, svijeteći. Pa da, ono, nakon se kao dobili smo što je. Idemo taj, ono idemo ovdje, super. Da, smo imamo, pak. Ajmo da. Ajmo da. Što neće pokušam. Čekaj, što će ovdje nemati izaći. Ajmo ti. Uvijek znaš da je to Tinder, ako ti imamo mači.
Kako vidiš? 10 bombi. 10 bombi i 5 bombi. Šta ćeš ti da uzmeš? Možemo oboje isti item. Ovo je bilo ko da uzme, samo uzmi ti taj. U stvari, okej. Ne znam ako ćeš umjeti da koristim. Pogledaj kako pucam, druže. I ni više ništa ne treba, druže. Možda još malo damage, ali druže, ne treba mi više ništa. Baterija, samo uzmi tu bateriju. Tu veliku bateriju, da. Sad će ti se duplo napuniti ovo srce, pa moći da se duplo healaš. Halo, vidi ovaj follow. Holo. Ajmo, odmah na bossa. Oh, fuck. Oh, fuck, devil, ne! It's gonna be devil. Umri! Neće biti devil zato što... Čekaj, ja iskoristim tvoju kartu. Što je to? Ti uzmi to, zašto to jedino radi na tebi. Damage range up. Dobio sam damage up. Sad mi više ništa ne može, druže. Da, sad sam pro. sam brz. Ajmo. Okej, ono sam ovom podu. Ajde, idemo, fajtajmo ovog. Pauka. Pazi! Gazi! Vučaj, uskoristi item brzo! Ne! A ja ću ga pobediti. Ja, pucat ću malo. Dila nešto damage. Ubijet ću ti pauka. Vidi koliko si cute. Vidi ga. Duhić. Ali sam pusi. Ti si puzi. Ali u pozitivnom smislu. Da. Ti si real pusi. Što sada, majke mi, čim završimo ovaj video. Vidi cucla. Cucla? Malo da ga cucla. Jel imamo još negdje health? The belt. Ovo je speed up, ono. Meni više ništa ne treba, pogledaj koliko sam brz, druže. Imaš health tamo, ali ajde, brzina. Ajde, samo idemo. Sad smo na maminom srcu. Hoću da ti malo običan kod. Ajde, boli se, ajde, boli se. Ajde, boli se srce, boli se susam. Bak! Ajde, ti se spajto. Boli se. Ako sam da njim. Ako se sad da njim. Ne moguš. Se sad da njim. Bak! Ne moguš, ako umeš, svi odnosno. Ako se približam, boli. Znači, nemoj da umeš, ako umeš, onda prisiljava. Aj, to je, ajde da pucam se napravi. Ajde da pucam se napravi, onda neće se napravi. To je. Ne, bus. Ja sam gotov, sine moj, ja sam gotov! Nije, to je sve što ću. Ajde, svi spavljamo. Ne, svi spavljamo, jedan pucac. Aj. Aj. Zadnji boss! Uga. Jau! Nemoj nodi! Iskoristi srce! Iskoristi sam! Okej. Fuck. Gotovi smo. Najebali smo ga. Izvini, Miloš. Ovo nam je gotovo. Čekaj. Ti fokusiramo se. No! Fuck! Smash like, pobedit ćemo u sljedećoj epizodi. Ima da pobedimo. Kura!